Projavimo Hrista u ovome svetu. Projavimo tu ljubav. Ako zlo misli da će pobediti time što će ubiti naše telo, kako ljubav može da nam ubije? Da li iko od vas ko je sahranio svog oca, majku, brata, sestru ili bilo koga, je prestao da ih voli zato što je sahranio? Ja bar nisam, a ne znam nijednog čoveka. Pre neko veče mi se ispovedao čovek 80 godina koji je plakao kao malo dete jer se posvađao sa svojim ocem i nije dugo razgovarao s njim i njegov otac je umro. I nisu se pomirili pred njegovu smrt. A pre neki dan sam sahranio čoveka 70. godište. Njegova ćerka, jedva smo je skinuli sa sanduka. Govorila je: tata, nisam nikad ti rekla da te volim. I nikada sebi oprostiti neću što ti nisam govorila da te volim. Kratak nam je život, braće i sestre, za mržnju, za kukanje, za roptanje. Nemamo vremena. Volimo jedni druge. Jer i one koji su se upokojili i dalje volimo i dalje su tu sa nama. Ja ne vidim mog oca, ja ne vidim mog duhovnika, mog oca Gerasima, ja ne vidim moju baku, moga dedu, sve koje sam ispratio na onu stranu. Ali ni ljubav ne vidim. A molitvom smo vezani. Čoveče Boži, molitva probija vreme. Jer ja kada se pomolim za moga dedu, kao da razgovaram sa njim. A on je već u budućnosti na strašnom Hristovom sudu, a ja iz prošlosti njegove, a moje sadašnjosti se molim za njega. Koji sada ga ni nema. Koji je sada prašina. E ta moja molitva je portal, telefon između njega i mene. Između tog vremena njegovog i mog. Sve se to, ako je on ovde, a ja ovde, kad se pomolimo, sve u jednoj tački se složi. Volimo one koji su se upokojili, jer ljubav ne zna za kraj. Telo naše zna. Telo je prašina. I šta će nam? Osim toga da nosi dušu dok je na ovom svetu, dok duša ne dođe do tačke, dok Gospod ne kaže sad je dosta, sad dođi kod mene. Idemo dalje. I što kukamo toliko? Zar je toliko bitno to zdravlje našeg tog tela? Da se toliko mi plašimo? Da smo prestali da se grlimo? Da se ljubimo? Da se volimo? Da smo prestali da se žrtvujemo jedni za drugi? Onda više nismo Hristovi, onda smo zemljini.